Koje sa nama, izvolite. Ova me ne voli 100%. Pozdravljam lepo Barbiku. Hvala vam puno. I pozdravljam sve goste. Kako glasi vaše ime? Niste se predstavili čisto za start. Marija. Marija, važim. Hvala vam, Marija, puno. Izvolite, moji su gosti Marko, Peca. Je li imate neka pitanja za njih? Da ih pozdravim i da ih pitam da li će da idu u sedmicu elitu. Marko, da li bi ušao, ukoliko bi ti se ukazala prilika, u Zadruga 7 elita? Iskreno, sad u momentu ne bih. Nisam zainteresovan, stvarno nisam ja iz tog svijeta. Očigledno sam shvatio, probao sam da živim to, da vidim, ali nisam ja za to. Kao što smo mogli svi da vide, kao što sam ja, tako da kad neka nisi za nešto, ne vredi forsirati, tako da sad u momentu ne bih prihvatio. Peco? Gospodje, hvala vam na pitanju. Iskreno, moj mozak sad radi na dve strane. Ne bih otišao možda zato što mi se baka malo razbojila i majke, ne bih da ih sekiram više i sve to, ali moja ta neka druga strana mozga hoće da ja nekako, kad bih mogao, ja bih volio da probam i sam i sve to, da vidim kako bih se snašao, pošto sam eto u šestici više bio tu nende kao senka svog brata. Moj cilj je bio da više guram necu ka svom cilju, nego nekako da stignem ja do svog cilja. Dobro, moj cilj je bio da neca stigne do svog cilja, ako mi razumete. Ali da li bih želao da uđem u sedmicu? Pa volio bih eto da probam sam, da se iskušam, da vidim da li mogu sam. Jer ajde, i kad sam bio u sedmici, imao sam necu koji će da mi tu pomogne. Hoću da vidim koliko mogu sam, jer to mi je izazov. Ja inače volim izazove i svaki izazov bih prihvatio. Koliko možeš, sine, da izdržiš? Pa mora uvek, sve mora da se izdrži. Ako si nešto prihvatio kao izazov, ja bih ga terao do kraja, koliko god mogu, jer ja sam takav i neca, samo što je neca malo jači u tome, ali eto, ja hoću da vidim koliko je u stvari moja snaga i koliko mogu da doguram tu. To bi mi bila želja, ali vidjet ćemo. Da li misliš, Peco, da ispunjavaš uslove za Zadrugu elitu? Pa pazi, ja sebe smatram elitom, šalim se, naravno. Pa, realno, mislim da ispunjavam zato što sam, eto, već imam iskustva u realitiju, već bio sam u finalu. I tekako čim sam bio u finalu, mislim da ispunjavam te uslove. A i vidim da se sad prijavljaju i novi ljudi i sve to. Ljudi koji nemaju iskustva. Pa mislim da ja koji imam iskustva, mislim da bih možda trebao da budem. A misliš da se po iskustvu prihvataju ili odbacuju CV? Pa ne samo po iskustvu, valjda i veliki šefi produkcije svi znaju kako ja i delujem i kako se ponašam. Naravno, nisam uspio baš sve svoje da pokažem i to mislim da imam još dosta kvaliteta koje nisam uspio. Mislim da bi bolje bilo da imaju iskustva. Pa dobro, da, ali hoću da kažem da smatram da je Peca možda malo više trebao da se potrudi da zauzme stav u nekim momentima da bi eto bio, da kažem, jedan reality igrač koji je spreman za Zadrugu elitu. Dobro, hvala ti na tom mišljenju. Kako, gospođe, kažete? Šta kažete, Marija? Nisu isti. Da, totalno drugačije. Znate kako, gospođe, meni isto i kad idem negde, ne znam da me pomešaju sa Necom i to, ali kažu Peco. Ali mi kažu svakako da sam imao svoj stav u određenim trenucima i da im se svidelo to što pričam. Tako da, eto, mislim da bih možda mogao i sam. Ali znate kako, u trenutku kad si tamo sa Necom u realitiju sa bratom, on sve kaže. A on i ja, ajde da kažemo, uvek delimo neko, redko nam se razlikuju mišljenja. I sad on sve kaže, ja kad ustanem da nešto, šta bih ja rekao na to, kad je on već sve rekao pre mene. I onda ja tu dođem faktički kao višak, ali, eto, mislim da mogu i da kako imam stav i da sam verbalno jak. Možda nisam bio, ali sada mislim da jesam i to znatno jači sam. Ko vam je više, što bi se reklo, legao, ko vam je simpatičniji, Neca ili Peca? Neca. Neca? Da. Zbog čega? Hajde, baš me zanima da malo popričamo o tome. Šta to Neca ima da Peca nema? Šta to on ima što nema? Elokventnije i više priča i više, mislim, zna više da komunicira sa svima. Marija, da odgovori. Kako vam se čini Markovo učešće od Marka Smiljića, našeg MMA? On mi je nešto tih bio. Jes. Tih ubica. Slabo mi je pričao. Verujte da ja ne koristim daljinski uopšte. Zašto? Ja ujutro kad se probudim, upalim Pink i to je za mene zakon.
Pa to je, pravo vam kažem, odlična metoda funkcionisanja. Imam sve tu. Šta drugo da gledaš? Pa hvala Bogu. Sve, verujte, od A do Š. Naravno. I to je prava odluka. Podržavamo. Ivana, ja bi vas nešto samo zamolila, ako bi mogli vi mi. Izvolite. Ako bi ja došla do broja Željka, velikog šefa. Aha. Pa, iskrena da budem, to je baš teško izvodljivo, ali možete ostaviti vaš broj telefona kod mojih kolega iz režije pre nego što prekinemo poziv. Pa, eto, mi ćemo proslediti vašu molbu, ali ne znam šta drugo da vam kažem. Probaćemo, pa... Aha. Kad budem prekidala vezu, jel? Da, da, ja ću vas pozdraviti, pa vi ostavite broj kod mojih kolega. Oni će preneti vaš apel. Pa šta da vam kažem, srećno. Hvala vam puno, Marija, što ste se javili i što nas gledate i što gledate televiziju Pink i što ste bili uporni i pozvali 0677-300-300 i dobili vezu. Želim vam prijatnu noć uz nas, Marija. Hvala vam puno. Marko, Miljan Vračević je bio gost. Sigurno da znaš da se tvoja mama javila. I onako dosta mu je oštro odbrusila, gde je Miljan rekao da se kaje i da je to zbog onog postupka prema tebi i da je razume kao majku. Jel je to nešto bilo što je najviše tvoje, ajde kažem, roditelje i mamu konkretno zabolelo dok je gledala taj tvoj konflikt sa Miljanom koji uopšte nije bio bezazlen? Pa nemam pojma šta bi ti rekao. Znaš kako roditelji uvijek to tako dožive. To je onako ono, šta ja znam, valjda, roditelji to tako, znaš, dožive mnogo gore nego što zapravo jeste. Nije to toliko strašno bilo u suštini. On se već više puta izjasnio što se toga tiče, tako da je to bilo stvarno bespotrebno, da nisam ni znao za to, da mislim... Da, rekla je ona, ona je rekla, Marko će 100% ni ne gleda sada i naljutio bi se kad bi znao. Pa jeste, zato što sam rekao, sam ne mešao neke moje stvari gde sam bio, tako da ne vezano za to, uglavnom... Šta da ti kažem, znaš, ja svaki put kad sam iz treninga došao s masnicom, ona je to, ne znam, predstavljala kao, znaš, svaki put ulazim u meč, ono njoj je to jao, znaš. Tako da oni to mnogo, kako bih rekao, doživljavaju mnogo gore nego što zapravo jeste, valjda iz tog nekog straha. Tako da to je, ne znam, možda sutra budem bio roditelj, ću razumeti te stvari. Naravno. Ali sad prepostavljam kako je to i zašto. Da. Pa to, jel ti je rekla da je to bilo najgore možda? Pa ne znam, stvarno, nisam nešto pretjerano pričao o svom učešću, generalno. Ti li kući ne pričaš sa tvojima? A šta da pričam, ona? O čemu? Idemo na par sekundi pauze, svega 30 i vraćamo se u studio.